Dobrodošli na kanal Fighter. Na vaše i naše zadovoljstvo nastavljamo seriju razgovora sa Milošem Mišom Bjelivukom, čovjekom filmske biografije, vrlo interesantnog životnog puta. To ste uostalom i vi potvrdili stotinama hiljada pregleda njegovih emisija na kanalu Fighter. Mišo, predlažem da razgovaramo o jednom fenomenu o kome se priča decenijama, o Pink Pantherima. Čuvenoj, neformalnoj, formalnoj grupi Pink Pantheri. Ali Mišo, jednom ste mi u razgovoru rekli da su preteče Pink Panthera u stvari bili Sarajlije. Ljudi, možete nešto više o tome, Rusmir Japanac, Srećko, Klis, ljudi, Japanca ste upoznali i u Švajcarskom sa bandom Fakineti. Šta je u stvari, kako vi vidite na Pink Panthere, bar na neke njihove početke? Pa, tačno je da smo mi pričali na tu temu, ali ja bi vas posjetio da ljudi koje ja poznajem, oni kao što ste spomenuli Japanca, i Srećka, ima tu još ljudi koji su počeli da pljačkaju zlatare, a iz pljački zlatara je proizašlo ime, dali su im ime Pink Pantheri, je li tako? Uh-huh. I to su sad bi ispalo da oni koji su pljačkali 60, 70 i 80 godina, oni nisu Pink Pantheri, a ovi koji su pljačkali poslije 90, oni su Pantheri. Ma da nisu to mace, možda u nekom kontekstu, ili su možda samo oni koji su došli posle onih pravi. Ja što mogu da pričam? Ja mogu da vam pričam o 60. godina, 70. godina, 80. godina, pa i 90. godina. Ali ako pričam o 60. godinama i o pljačkama koje smo mi izvodili u Belgiji i Holandiji, to bi onda bilo, pričaš priču od pre 60 godina. Pa ljudi bi rekli, mani, to nas ne interesuje, ima nešto svežije. Ma šta će vam svežije? Pa valjda je antika bolja nego ovo sada. Ovo Schrafziger. Ovo Schrafziger, da. I tako, ja ću da vam ispišem što ja znam o onima, sad ja moram da stavim znak navoda, panterima, zato što smo mi prvi bili, ali ćemo ostaviti ne mi koji smo radili i radili to što smo radili da bi radili za vojsku, već kasnije smo počeli da radimo i za sebe, a to je već bilo 70. godina. Znači 60. moramo da preskočimo, jer to je u vezi FLN-a i poslova koje smo radili s njima. Ali da preskočimo i 70. pa da uđemo u 80. godine, to je znači 43, 45 godina prošlo od toga, tako da i ako bi neko od onih koji prate šta govore drugi i pričaju pomislili da tu može nešto da se dokaže, ja mislim da se ne može. Zašto? Pa ajde, onaj što je imao dosije pre 30, 40 godina, 50, oni ne zna više gde ga je stavio, ali tako? Ne mogu da, ali nema ubistava, nema dela koja ne podležu zastarevanjem. A to je, koja dela ne podležu zastarevanjem, to se zna. Koga da pomenemo u 70 krajem i 80. godina? Ajde, pomenit ćemo, ja izuzetno cenim i poštujem Pink Panthere, nazvaćemo ih sad tako, koji su preteča, je li tako? Mm-hmm. Bosanskih Pink Panthera. Ja sam u Zenicu došao 77. godine posle onoga klanja u Zabeli i upoznao sam tamo divne momke. To su bili mladi momci, a u krugu Zeničkog zatvora postoji maloletnički zatvor. Tu sam upoznao dva buduća, jer tada još nisu bili panteri, ali dva pantera sarajevska, da ne kažem bosanska, jer Bosanci ne vole kad im se kaže Bosanac. Upoznao sam dva pantera koja, jedan je živ i dan danas, a jedan je nesrećno stradao u austrijskim zatvorima. I tu ću da kad pomenem Srećka, Sretena, doneo sam i sliku jednu njegovu, nemojte da se začudite, na slici je on dete, jedno od svojih 17 godina, 18,
ali to su što kaže gospodin Neša, to su filmske priče za ta dva čoveka kojih moramo da nazovemo panteri, jer oni su toliko pljački napravili u zlatarama, da ne kažemo žutarama, jer mi ne kažemo zlatare, zlatara ne znači ništa, žutara. Njih dvojica da je to vredno pomenuti i dati neku notu na te pantere kojih normalno ima svuda. Ja poznajem ljude, pantere, koji su prolazili Belgiju i nemojte zaboraviti da sam ja u Belgiju došao 64. godine i da od tada je prošlo 60 i kusur, 65 godina, 7, koliko ovo ono, i da poznajem sve te ljude. Pa kad neko kaže, pa kako se to zove? Pa nije to enciklopedija, to je nešto više od toga. Vi znate prave ljude i ti ljudi pravi znaju i vas. I ja vidim, na primjer, panteri koji su izuzetno jaki u Evropi bili i to vreme prošli pored nas, sa nama su bili tu i živeli, vi ste bili u toku tih pljačkica, da kažem, zato što nema onda mesta za krivično gonjenje ili ispitivanje. To su Čačani. Ja stavljam Užičane i Čačane na prvo mesto. Posle i zajedno u isti koš stavljam i Sarajlije i Bosance koji imaju izuzetne ljude. Vratit ćemo se na Ruleta i na Japanca i na Srećka. Oni mene sačekuju u Zenici. Srećko je bio tip Bruce Lee-a. On je voleo da imitira ove poteze Bruce Lee-a i stalno je bio negde u nekoj raboti da se s nekim na taj način dokazuje, bori i tako dalje. A posle mene su zagotivili ti mladi budući Pink Panteri, Japanac i Srećko, da smo mi bili nerazdvojeni u zatvoru. Pošto sam ja radio u tri smene, onda kad sam slobodan i preko dana, kad su oni otvoreni, oni su bili kod mene. Srećko me je napadao da boksuje sa mnom i da mi pokaže sve veštine Bruce Lee-a, a bio je takav kakav vidite na toj slici koju su pokazali, njegov mnogo simpatičan dečko i srce jednog lava. Kako ga je on imao, tako je imao i Japanac. I ima ga, Japanac ga ima i dan danas, ne zaboravite. Jedan od bosanskih, najsposobniji momaka koje sam ja video kroz ovaj moj malenkost od života 75 godina i poznavajući samo taj svet. Da su njih dvojica u Bosni za mene, ja sam poznao jako puno bosanskih pantera koji su iz ovog ili onog razloga bili pravi. Jer zašto treba reći pravi radnik ili pravi, da ne kažem lopovišta, nego da kažem onaj pravi iz našeg sveta. Jer i tu postoji žito i kukolj. Znači, ovo je žito. Zašto? Pa znate ko kvari, ceo taj svet zapadni kad od nama pričaju loše, nekada tamo gde nema kodeksa, gde nema pravila, gde nema ovo, nema. Pa ko unosi to među nas? Pa ja ću da vam kao okolo. Unose privredni kriminalci. Oni koji su došli da se bave kriminalom samo iz razloga onog da bi ostali. Neko je bio u Bežaniji zbog ovoga rata u Srbiji, u Bosni, pa je došao tamo, pa je dobio papire privremene, pa je onda kasnije kad su ti papirima prolazilo vreme, onda je njih policija zvala na razgovor, onda su oni rekli da nekoga znaju i poznaju, pa je taj kriminalni element, i onda šta se dešavalo? Došlo je do hapšenja. Vi, na primjer, u Antwerpenu, kad vas policija uhapsi, vi ulazite u njihovu salu, to je zid otprilike jedno 6-7 metara, ovako i visok, koliko je zid visok, 3 metra plus minus, i vi imate jednu tablu od drveta. I na toj tabli su Reisler, kako se zove ono što se kači slike? Reislerle, da. Reislerle, da. E, vi imate tu zakačene slike svih tipova koji se bave nekom nedozvoljenom radnjom, da ja ne kažem kriminalaca, jer ja ne smatram sebe kriminalcem, niti moje drugoje. I onda šta se dešava? Privredni kriminalac, a njih ima 95% u jednom gradu. Ajde sad da se vratimo na Antwerpen. Antwerpen ima par hiljada naših ljudi tu. Znači od par hiljada odbite 99%, pa ćete vidjeti koliko ima pravih ljudi.
Ali tih 5%, svi su na toj tabli. A šta piše gore iznad svih njih? B.O.B. Šta znači B.O.B.? Brigada protiv banditizma u produžetku Beograd. Tako se zove ekipa Murije koja drži naše momke. I to. I sada kada onaj dođe i traži papire da mu se produži, onaj ga dovede pred on, kaže: "Koga poznaješ ovde?" I on kaže: "Jao, ja poznajem Mišu, ja poznajem Žiku, ja poznajem Miku, ja poznajem ovog, pa šta oni rade?" "U, oni rade ovo, oni rade ono, op, ajde, evo ti još 3 meseca. A nešto da saznaš?" On kaže: oću, ne brinite." I tako on svaki mesec, 2, 3, dođe kod njih i kaže gde je video Mišu, gde je video ovog, gde je video onoga. No i tako se daje rednjari. Ko kvari onaj, da ne kažem, nivo ili ko kvari kodeks. Kodeks, bravo. Da, to rade ti privredni i te privredne. Nekada ja imam u šali običaj da kažem: jedna motka, znate, sa onim uvijena, pa udri, ali samo po guzi ih treba tući. Zato što idu svakog mesa, ima njih koji su na platnom spisku, i svakog mesa videte pre jednu Muriju u Antwerpenu i vi znate tu tačno od 9 do 12 oni su došli da uzmu svoju platu. A znate zbog čega? Pa zato ih poznaju sve na tabli. Zato oni dobiju, ali moraju stalno da budu u kafanama gde smo mi i tako dalje. I onda se dešava to što se dešava u ovome. Da se vratimo na Bosance, moram tako da kažem, to je moj Srećko i to je moj Japanac. To su dva moja srca koja nikad ne zaboraviti. Srećko je nažalost posle jedne pljačke u Austriji bio uhapšen, na Zlatari isto, ali je imao ono što kaže onaj Bruce Lee-ov kodeks i mentalitet i nije se dao. I bio je mnogo hrabar do zla Boga. I šta mu se desi u Austriji u zatvoru? Ovi su pokušali da ga slome, policajci, da na onu disciplinu, na ovo, ono, on se nije dao. I onda u onome gurkanju i onome povlačenju nekoga je sigurno udario, čujem da su pokušali da ga biju, i on je vratio. Vratio je, međutim, Austrijanci su uvek bili i ostaće. To je ona švapska, ona pasija doktrina i disciplina. Oni su ga obesili u ćeliji. Srećko je obešen u ćeliji od austrijskih policajaca, to da se zna. Neki pričaju druge priče, da se on obesio. Srećko se nikada ne bi obesio. Nikada. On je moj mali brat bio i ostao. I Bosna treba da bude mnogo srećna što ima take momke. Ako zbog ničega drugog da kaže, pa kakav je to sad primer mladima da budu i oni Pink Panteri? Ne! Mladi nek budu ono što, kako ih vaspitaju roditelji i kako ih usmeravaju, ali mi pričamo i nešto što se desilo pre 45 godina. To je malo drugačije bilo u ono vreme i onda mi dozvolite to. Isto tako za Japanca, kada smo bežali ja i Miča Lojpur, Japanac je bio tu na šetnji, bio je sa nama, rekao sam u jednoj emisiji prethodnoj da je on nama ispleo kanap zato što njegova ćelija nije bilo je više ljudi u njoj, Italijana, jer on je ušao u tu bratiju najjače bande koja je postojala ikada u Italiji, one baš prave bande, jedan od njih, među njima je i čuveni Facchinetti. Nek mi oprosti Japanac što ja ne znam sva imena, jer to je njegova bratija kasnije postala i ja vidim da me on poseća sa imenima, jako je teško pamtiti po 3 imena imaju Italijani. I on je ostao i nastavio je da radi. Međutim, zašto Japanca treba pomenuti? Pre svega što je moj brat i moj prijatelj veliki, a onda ga treba pomenuti šta se desilo posle onog bekstva kad smo ga ja i Mića zvali da ide s nama. Nije hteo da ide s nama. Jer je ostavio, dao je reč Italijanima da kreće sa njima, ali tako? I onda je rečio i kako je završio, pa onda kako je pao ponovo u zatvor. On kad je izašao napolje, on je imao ono zlato što je sa mnom i sa Mićom već uzeo napolju.
Imao je jako puno kamenja, dijamanata. Ja i Miče kad smo ušli, on je prvi došao u ovaj Alfoten. I mi kad smo došli, mi vidimo Italijani svi nose kamenje ono po 3-4 karata. To je mnogo skupo. Znate kako, 8.000 košta jedan karat. Ali ako imaš dva karata, onda ide puta tri. Kao su fenomenalni su. I mi gledamo, Italijani, oni, mi zovemo digići, oni kad izađu na šetnju, oni obuku odela, mašne, leptire, ovo, ono, to je njima, oni 30 minuta, jao. A mi prljavi, znojavi, samo, ja samo trčim ovi, ono, kakve oblačenje, Italijani, ne, to mora se zna, ko je mafija, ko njih. I, i mi kažemo, Rusemu, ja Rustemu, imam jednog prijatelja Rustema i on mi je došao tako. Da. Taj momak, on je ležao sa mnom u Zabili, on je ovaj Albanac, i to je isto interesantna priča, jednom ćemo ga pomenuti ako budemo nešto radili drugo za Zabilu. Da. I ovaj Japanac, on se smeje, koliko imamo toga, koliko smo toga nabrali. I šta se desilo? Japana sa njima beže iz Regensdorfa, ali imali su jedno bekstvo mnogo zajebano. Meni je Facchinetti, taj drugi Italijan, Japanac, ja zaboravio ime, rekli da čekaju utoku i da ne bežimo ovako, jer je rizično, zato što oni čekaju utoku i bit će ono, uzeli smo stražara i zašli. I mi, op, ja i Polja pobegnemo, Japanac ostane sa njima. I kad su oni pobegli, a pobegli su, da ne pričam sad, ljudi su možda ručaju, pa su mažu da ne povrate. Oni su, Boga mi, pohapsili čuvare i onaj jedan čuvar nije teo da otvori vrata, a došao na onu, ga zvizne, razumeš, za noge, povuku, uzmu ključevi, tako su išli dalje. Da, mnogo opasna banda, mnogo opasni momci. Oni su toliko napravili i zastrašili Švajcarsku da tu nema ono neprijatelj broj jedan, nego veći neprijatelj za Švajcarsku nikada nije postojao, jer su strašne stvari radili. Prvo, kada prelaze granicu, idu dva auta, da, jedan ide napred sa oružjem, kompletno, sve. Ako je taj auto zaustavljen, ovi dolaze, ovi dvojice izlaze ovako i samo dug. I to, znači, sve ih rokaju. Znači, ranjavaju, ako je ubiju, ali imaju i ubistva. I ovo je mnogo ubistva. A kako su pljačkali banke? Oni su takav strah uneli direktorima banaka i to, da to nigde na svetu nije postojalo što su oni radili. Oni uvate direktora, snime ga dede, gde mu je vila, gde mu je kuća, sve, pa po onu garažu, oni ga uvate. I onda, ajmo gore, imaš ženu, dvoje dece, troje, koliko imaš, šta imaš, sve ih povežu i onda se smeju, zezaju se s njima gore i kažu ujutru, u koliko je sef se otvara? Kažu, u 9. Kaže, okej, vidi, kaže, znaš ti ko je to? Znaš ko je to? A bruji godinama, već par godina bruje, samo o njima se priča. O njihovim opasnom načinu rada. Mislim, opasno po onoga na koga oni krenu. I on kaže, vidiš, kaže, za kombi, dolazi kombi, žena, deca, sve se stavlja u kombi, kaže, ide u šumu. Ali ide u šumu s onim što već 2-3 godine pričaju novine da su ubice, da su ubijali policajca, su ubijali carinike. I sad onaj ide u banku s jednim, idu njih dvojica i u banku, a ovaj ode sa kombijem i sa decom i sa ženom u šumu. I ovaj uđe u banku, ovaj dolazi direktor, oni su idu direktor, rekao, ovaj neki direktor sa njim, isto mašna, doterano, ulaze unutra, pune torbe, napune sve ono što ima u sefu, koji se otvara automatski u 9, možda ga pipneš do 9, ne smeš, zato što je tako programirano. I onda oni iz torbe iznesu, direktor nosi jednu torbu, ovaj drugu, i odlaze u kola i to, ko sme direktoru da kaže, banke, gde će sa parom? Šta ćeš sa tom torbom? Ošurili su. I Japanac ulazi u tu priču, ulazi s njima u priču i da kažem samo Bosni i Hercegovini da imaju jednog zlatnog. Sad je već u godinama, jer pa ste mi pričamo šta je bilo tih godina, a tu je prošlo već sada 40 godina. Da, tako neka svi spavaju mirno, nema. A njihov zemljak je i Klis. Klis, jeste. Klis je jedna
Ajde, da ne kažemo odmah, trebali smo kasnije da to sam onaj koji posmatra, shvati ko je Klis. Klis je jedna legenda Bosne i Hercegovine. Ali u negativnom smislu. Zašto u negativnom? Zato što je Klis dobar lopov. Šta znači biti dobar lopov? Pa znači može da otvori sve i da uzme sve i ima srce da to uradi. Ali, vi se sećate, ako ste gledali emisiju prethodnu, a ja ću da pomenem, da ja njega upoznajem u Parizu, da odlazim sa njim u Cirih, u Cug, to jest, i da s njim radim što sam uradio i da odatle proizilazi ono moje bekstvo i to, ako niste vi pogledate ono drugo. Ali on je radio onu, pre svega sam mislio na onu čuvenu pljačku Jevrejna Davida. Da, tačno. Ali vidite... Ali u tom kontekstu sam mislio da je radio velike pljačke. To on je sve tako radio. 55 kilograma zlata je uzeo. Da. Ali pazite, David je bio moj jako dobar drug. Jako dobar drug i kućni prijatelj. Dolazio je kod mene. Zašto? Jer ja bih voleo baš da kažem da je Antwerpen grad koji treba svaki čovjek koji ode u Belgiju da poseti Antwerpen. Brisel nema šta da se vidi. Možete da vidite samo Arape i Crnce, nikoga drugog, i Turke. Tamo po ulici, bulevari, nekada mi smo izvali bulevari zlata, to danas sede sa onim tronošcima turskim, sede Turci i piju čaj ili kafu. To je to. Ali, mislim, to da vidite. Ali da odete u Antwerpen, da vidite najbogatiji grad Evrope, a jedan od najvećih dijamantskih centara u svetu. Ja mislim, samo New York da se meri sa njim. E sada, zašto je još veći ovoga momenta? Jer su svi dijamanti iz Indije prešli u Antwerpen, pa bi sada hteli prave onaj deki libra, ravnotežu između ko će više da zaradi i da bude jači na tržištu. Da li indijski dijamanti ili jevrejski dijamanti? Mada svako neka ode, neka pogleda taj Antwerpen. I šta se dešava? 90. Ja mislim... 7. 8. ajde da ne pogrešim tu neku godinu, zato što i ne pričamo godinama. Znate, kad 75 godina prođe, kad vi imate toliko tih dogodovština, je to kako vi možete sad da uzmete nekom matematičaru koji gleda ovo, pa kaže, a vidi, pogrešio se ovde 3 dana, ovde 4 dana. A kako sam mogao da pogrešim kad imam 75 godina i ko ta 3 dana, 2 dana da veže? Bolje ovako da bude, zato što se ne laže, pričam istinu, ali ako negde pogrešim, ja se izvinjam. I ode nije Klis smeo zbog onoga što mi je uradio jednom u životu mnogo ranije, nije smeo da dođe u Antwerpen i Brisel, tu sam ja, nego je on otišao u Liež. A u Liežu je bio tada onaj Sušić, onaj futbaler. Futbaler, da. Da, stariji Sušić, ne mlađi. On im je tamo bio... Sead. Da, ne Safet. Safet je igra u Francuskoj. Da, Sead. Sead je igra u Zvezdi. Da, imao je lep lokal u centru i tu se Bosanci... A znate šta je uradila država kad su Bosanci svi bežali u onoj, tražili azile? Belgija je svima dala. Ali kako im je dala? Dala, evo ti azil. A znaš gde moraš da ideš? Kad moraš da ideš u Liež. To je Liježe od onoga princa Alberta. Ti prinčevi oni uzmu po neki grad, pa se grad zove po njegovom imenu, a i on tu živi, pa to je bio od tog princa Alberta. Bio je Budoan i Albert, dva vrata, unuci od Leopolda, najvećeg bandita svih vremena ovoga sveta. Ubio je 10 miliona Konguanaca da bi ih tero da idu u zemlju da kopaju mu kamenje, dijamante i to. Ko nije hteo, on ruke, noge sakati, ubio i tako da. I Bosanci su terali u Liež. Bosanci su svi morali da idu u Liež. A znate zašto su u Liež morali da idu? Ja mislim, majko moja, stavite, idite negde iz neke perspektive, popnite se na neku planinu i to, i slikajte Liež, idite i slikajte Sarajevo. Nikakvih razloga, nikakvih razlika nema. Nema, to su dva grada, kao da ih je majka prenela onako u one planine
I onu reku koja prolazi kroz nju, šta oni imaju, Bosanci i Sarajlije, imaju neku reku da mu prolazi kroz nju. Miljacka, dobro. Da, Miljacka, eto. I tako imaju i Liješ ima takvu rijeku. I sad to su ti brda, to ovamo, tamo i to. Ali Bosanci obožavaju Liješ, jer ih posjeća na pogotovo Sarajlije, posjeća ih na to. I sad Klis ne smije da dođe u Antwerpen i Brisel zbog mene, nego ode u Liješ. I ja čujem, ja kažem, ma neće mu da miruje. Kaže meni neko mi reče, videli smo Klisa u Antwerpen. De? Ja kažem, de? Jer on mi duguje me ono što me prodao. Ove, tamo nije važno, nije on prodao mene puno. Samo rekao, nije ovo moje, to je njegovo. Da, ali ja sam pobegao što me briga. Ove, i dobro, kasnije se to sve skupljalo. Ja sam dobio mnogo robije, bio i izdržao sam mnogo robije u Švajcarskoj. I ove, kažu, videli ga, gde ste ga videli? Kaže, tamo kod Jevreja. A za ovo sam malo pre teo da vam kažem, idite, pogledajte Antwerpen. Nigde na svetu nećete videti više zlata i dijamanata nego tamo u tih par kilometara kvadratnih gde žive Jevreji i da je glavna železnička stanica. Ali pazite jedno, ovo me dodajem tajnu, nemojte da kažete nikom od Jevreja. Kada vidite zlato da visi, U stotine kila, u njihovim ovim izlozima, nikada ne gledate broj, gledate ovako cenu i vi vidite lanac od par stotina grama da košta možda 700, 800, 1000. Vi kažete, o, super, i tako dalje. Međutim, ima jedan broj ispod, a taj broj možda bude i 7, 8, 9, 9 brojeva. Da, i vi kupite taj lanac i nosite, i to je zlato, i to sija, zlato svako sija, ali tako? Ali ima jedna fora što rade njihovi oni sa kikicama, Jevreji, što oni rade? Oni uzmu pa mešaju specijalne legure sa zlatom. Pa negde dodaju 10%, negde 15%, negde 20%, negde 30%. Pa sad vi imate zlato koje ima 50% i 50% legure. A kako vi to možda znate? Vi ne znate. Ali taj broj označava koliko legure ima, to je za onu kontrolu. I Jevreji ubijaju ove koji dolaze. Hoće onaj lanac da kupe, ko prst debeo, ono, ko košta 2000. A on kaže, joj majko, ove ima pola kile, evo, ko daj 2000 da kupimo. Kako oficijalno, dobiješ račun, dobiješ sve pod kontrolom. Ali ja. Drugi broj otkriva, a broj otkriva legure. Legure koliko ima, da, ko će to znati, gde to možda pročitaš. Ali oni imaju za porez, za morez, imaju to. I to je radio i David, je li tako? David? Njega je... A, ovo je vrlo važno, dragi moji, ako ne spavate. Ima jedna stvar, ako ikada budete ukrali nešto i ne budete mogli da prodate, idite u Antwerpen i od tih hiljade prodavnica da vidite Jevreje, uđite unutra i samo bacite to vaše lanac i kažete ovaj lanac sam sad ukrao i vi ste ga prodali. E, zašto vam ja to kažem? Mislim, u šali. Zato što svi ti Jevreji koji drže svoje, oni rade za taj lobi jevrejski. Ja mislim da niko nema svoje zlato, već oni prodaju od lobija jevrejsko, prodaju to zlato. I ja sam to tako čuo i shvatio. Zbog čega? Jer vi, na primjer, imate, vi sad pokradete jednog zlatara, pokradete, Jevreji su jako smešani, interesantan narod. Vi pokradete ovo zlato, tu je bilo prilika da ja sam bio informisan, a bio sam prijatelj sa dosta njih. I sad vi uzmete i razbijete njemu radnju i očistite ga potpuno. A on ima brata u toj ulici, dve, tri radnje dalje. Da. I šta će on? On je očišćen potpuno, ali on je uzeo od rabina i od asocijacije te jevrejske i od lobija njihovog, on je uzeo to zlato da prodaje. I on je otvorio, on je tu radnju mu je otvorio, sedi i prodaje. Ali ovi ga mangupi očistili. Kao što je Klis očistio Davida. 55 kila zlata. 55 kila zlata. Da. I sad ovaj dođe kod brata svoga, da? I kaže, joj, brate moj, je teško, deca, imam petoro, šestoro, a Jevreji prave ono serijski decu, samo što više dece, to ih više vole ovi rabini i njihova vera. I sad dođe kod njega i kaže, brate, a vi, ti šta radiš? Ti odeš i prodaš njegovom bratu, ne to što si ti znao da je brat, nego ti odeš i prodaš njegovom bratu zlato. Uzmeš svoj procenat, tako da. Ovaj dođe kod brata i kaže, pokrali me.
brat neće da mu kaže da je pokrao. A on kaže, brate, molim te, pomozi mi. Ne mogu da odem da uzmem, još nisam ni ovo vratio, mislim, interes ovima. Ovaj kaže, na šta ja mogu da uradim? Ti si mi brat, nema problema. Evo vidiš ovu radnju ovako u moju. Kaže, ja to plaćam, ti znaš koliko plaćam ja lobiju i ovim rabinima. To košta toliko. Ti meni daj 10%, evo ti pola, ti radi. Znači, bratu daje, a ono ukradeno će on posto samo da staje na isto mjesto. To su Jevreji. I ovaj radi, prodaje nje bratovo zlato tamo, njemu, da njemu vraća to što je uzeo i još dodaje 10% i tako da i tako da. Mislim, meni je to simpatično. Ja. Da. Međutim, ovaj Klis. Klis dolazi, ja ga nanjušio da je tu, ali ne znam šta je, kad evo ga David, jednog dobrog dana, kuka Davida. David je srce bio tako, on je nama kupovao sve. Ima tu baš pravi Pink Panteri koji su prošli kroz Antwerpen. Pomenit ću pa jedno ime, to je moj brat, to je najveći čovjek, Panter kojeg sam ja znao u životu. Najhrabriji i najharizmatičniji čovjek koji je postojao, to je Boban. Tu se tražilo drugih pantera i da ne kažem pantera po znakom navoda, tu se tražilo dozvola koje mogu da prođe kroz Antwerpen, a ne da bi nešto radio u Belgiji tamo gdje je Boban. To je ono interesantno što je, ja kažem, kad bi se neki film i snimao i tako dalje, za take tipove i za to zbilja što se zna kako su radili i kako što... I ovaj, da se vratimo na Davida, pa možemo poslije da Boba napomenemo. Uh-huh. David dođe kod mene, u stvari sreli smo se tako kako se svaki dan srećemo. Ja vidim njemu, on ne plače, ali kuka. Očistili ga potpuno. Šta je bilo? Kaže, 55 kila. Kako? Zato što tu stanica, ispod stanice gdje dolazi voz, oni imaju radnje. Pa postoji jedan, s one strane, to je zid. I Klis šta uradi? On s one strane probuši, stavi tamo šta ja znam kako je on to zaštitio, ovaj stavi, izbuši zid, uđe kod Davida i sve ga počisti. I David kuka. Klis je to počeo da prodaje. I mi čujemo da on to prodaje u Liježu. Da, ali čutimo svi normalno, niko ništa ne priča i on to nije mogao, provalili ga valjda neko i on to uvati i prebaci za Nemačku Klis. I kad je prebacio u Nemačku, Nemci uzmu i provale ga. Ja kažem, bilja, postoje zajebane murije, ali kao Nemačka, ja lično kažem, nema gore murije od Nemačke. Samo da vam se Nemci ne popunu na leđa. Inače tu nema. Jer oni, Nemci su takvi kakvi jesu. On kada te uhapsi i ima nešto misli da si uradio, on ništa, on ti samo baci. Zatvorite unutra, baciti par tabaka i olovku i kaže piši ako hoćeš nešto da dobiješ od nas. I sad nema tu. Piši, kad napiše oni uvati iscepaju, ovo nije ništa. Piši kad si majku ujeo za grudi. I tako, mnogi pucaju da bi im otvorni ključ ponovo ušao u bravu i da ga puste na vazduh. To su Nemci. I tako padaju mnogo ljudi koji nemaju karakter, dovoljno karaktera, pucaju na taj način. Oni koji su ljudi, oni ostaju, robijaju i ne žale se nikom. I Klis uzme i ispeva kad je majku posjesao prvi put. I tako mi provalimo, tako David provali kad su došli kod njega Nemci da ga ispituju. Jer sad oni kako ide Evropa, sa svaka murija možda dođe da te saslušava u drugu zemlju. Da. Mi smo vidjeli puno hapšenja Nemaca, hapse ljude u Belgiji, tako Belgijanci idu ovamo, Holandžani dolaze ovamo. Imaju tu konvenciju, valjda Interpol, šta ja znam. I tako da je Klis uzeo ti 55 kila, nije uspeo sve da proda, ali to je jedan, kažem, ja pričam o Japancu i pričam o mom srećku, sreletu, u pozitivnom smislu, sve u pozitivnom smislu, jer su momci milion posto pozitivci, a ima ovaj u negativnom kontekstu, pomenuli smo ga, jer cela Bosna zna da je on bio džubre, tako? Cela Bosna. A za ovu dvojicu svi znaju da su zlato bili i ostali zlato. I Japanac je, ima jednu jako divnu, meni se sviđa, ima jedan manir, ima kodekse i
kad je, sada u ovo vreme, on već ima 60 godina, tako, to je bilo, pričamo šta je bilo pre 40, 2, 3, 4 godine. I o kad je rekao, smo radili zajedno. A sada on je uzeo od jednog najvećeg mafijaša te pokrajine italijanske, nije uzeo, nego jednostavno prišao je toj familiji i obezbedio njenu decu, napravo ima još dvoje dece sa njom, živi mirno, ne bavi se više s ničemu, imaju neke rezerve male, imaju biznise tamo i tako dalje. Znači, ovim putem pozdravljam ja Japanca, moga druga i žalimo za sreletom svi. Načeli ste priču o Bobanu, ako da. Hoćete još nešto o da. Tome. Da, da. Ja vrlo, ja to nisam, ja kažem, neću da idem dalje, kažem, braći i familiji Bobano, ali svi znaju šta ja pričam i svi oni koji su prošli te 90. znaju jako dobro šta se dešavalo. I Boban je, najinteresantnije je to što sam vam ja, meni je to interesantno, to što sam vam ja rekao kako je Boban došao do mene. Neko mu je rekao, posle svega toga što ima, on ima puno rokanja, znači rokanja da ja ne kažem ove ili on, to ono što ne zastareva. Ali ja ne znam koga je roknuo i šta je bilo, ali znam u Hamburgu da je on iz Hamburga jednog gospodina koji je njega napao u svojoj kafani i stavio ga u mat poziciju da ga ubije. Da. I Boban nije on znao s kim se igra. Boban je naoružan non stop. I Boban kako je bio za stolom ovako, pištolj mu stavio ovako na glavu, i kao sad ću te rokne mamu ti tvoju, Boban je se pokrio ovako i rekao, nemoj brate, molim te, izvadi utoku i du, izdruka, konja, samo tako. Ti se zezaš sa profesionalcem, ti ga stavljaš u mat poziciju i kažeš da ćeš da ga rokneš. Pa gde toga ima? Ja slušam nešto što se desilo u Crnoj Gori, ovoj aktuelnoj brati i momčadi koji su sad pohapšeni, kažu u jednoj reakciji, jedan specijalac je njima rekao da onog momenta kada neko ima oružje ko sebe, nije važno da ga ima u ruci ili ne, ti moraš da pucaš, moraš da ubijaš, jer sledeća sekunda ti si gotov. E, to je Boban bio i tako je obučen, i bio je obučen da ne kažem gde i ko i kako i komu je bio ujak tako u tim ratnim godinama. A radio je velike pljačke. Boban je... Boban u maniru baš tih Pink Pantera i to. Boban je Pink Panter kojeg bi ja stavio sa mojom braćom Bosancima, Japancom i Sretenom, ja bi ga stavio u isti nivo. Zato što su oni radili, više su radili u manjim grupama, ali Boban je imao jake grupe. Imao je jake grupe. Ja mogu samo da vam kažem, na primjer, jedna pljačka u Antwerpenu što se desila u centru Antwerpena. Stoji njihova policija baš u centru ovako, nema možda, ja već 150 metara. Od jedne ulice, od jedne male ulice, tu gde je pozorište u centru Antwerpena, i stoji na uglu jedna zlatara Rolexa. Rolexa zlatara. I Boban kreće, ali u ono vreme, tih 90 godina, radilo se mnogo na macole. Da, macola. Znači, tu je onaj fiber, da, i oni to uvare u macolu i naprave mu ovako dva, tri ona klina, i to kad se rokne ona vitrina od ono, rušili su te vitrine i tako su pravili rupe, i kad naprave u blindu, kad naprave rupu, onda uzme onaj sat od 30, 40, 50, 60, 70 hiljada. Oni koji su dijamantima, tuku se, oni izlozi samo gde je ovo. Majko moje, ovo što su, ovo, samo i te jedne, jer oni meni posle pričaju sve, ja sam njima, da ne kažem, tata i mama i baba i deda i sve sam ja njima. Oni kad nemaju para... Konsiljero, da ga kažu Italijani, Nikada. Ja, ako oni dođu kod mene posle šljake i kažu, matori, čale, druže, brate, kaže, vidi, prvo meni daj, jel te interesuje? Ja kažem, ovaj komad, ovaj. Pa govorim, brate, ti uzmeš ove najveće, a šta će nama posle za prodaju da ostane? Ja kažem, dobro, neće ništa. Oni onda kaže, ne, evo ti ovaj najveći, ne kaže, to je za tebe čast. A ništa, ne trebaš pare, ne trebaš ništa. Jer oni zovu mene nekad kad nemaju para.
Da, zovu me i kažu, kažem, brate, gde si, tu sam. Tako sam dobio za njih 2,5 godine zatvora. Jer mene hapsa sa 5 godina, a kroz te male šljakice što sam bio vezan za druge, dobijem 11,5 godina da, u Belgiji. Tako da sam ja, Boga mi, dobro odmorio. I tu postanem, postanem šampion sveta. I dobijem medalju, sve. Ne pitate me kakav šampion sveta. Šampion sveta. U ubijanju vremena. Ubijanju vremena. Tako se to kaže. Pa hajde, hajde vi ubite pa, sada 11,5 godine, izračunajte puta koliko, 365, koliko ima godina. I pa izračunajte koliko ima dana i noći i tako dalje. Pa kako ćete vi to da izdržite? A kako sam ja izdržao ono ranije? Pa to moram jednom, hajde, molim vas jednom, na nekom intelektualnom nivou da malo popričamo. Stalno me ljudi gledaju kao nekog primitivca, indijanca, marokanca, a ne znaju da ja znam i nešto drugo. Ja sam upoznao čoveka koji ne pripada ovoj dimenziji, da, koji je već odavno otišao, ali otišao u drugu dimenziju. I to dokaze imam, imam napismene dokaze da je to to. Da. Šalim se. I ne šalim se, mogu da pričam ako gospodin... Pričali smo već o... Da, o Fernando Suarezu. Fernando Suarezu, da. I tako da Boki... Meni priča i pričaju mi oni svi, zato to uvek ide 4-5 njih zajedno. Pozdravljam Čačane i Užičane, sve. A Boban je iz tih krajeva, samo dole jedan grad prema granici. I pričaju mi ovi sad, najviše boli šofera. A evo ga šofer moj veliki prijatelj, Sučinac je, ime mogu samo da mu prvo slovo kažem, Z. Eno ga tu je u Surčinu, i familija, Miran i tako dalje. Najjači šofer koji je postojao za Pink Pantore u Evropi svih vremena. A vozio je ovde neke momke koji su rokali nekada u vreme ono zemunskog klana, ovoga, onoga. On je bio šofer njihov. E sad, ima anegdota, a vi me posetite gde smo stali. Ima za tog šofera, već kad smo ga pomenuli. Kaže meni on, kaže, brate, znaš šta je novo? Ja kažem, šta je? Kaže, rekao mi Boban, kaže da spremim auto za večeras. Ja, a on šta je radio? Ja, majko moje. Kako je krao auto, to je neverovatno. Ja kažem, što? Pa kaže, kažnjava me nešto, a neće niko da me vozi, da nađe auto koji mu treba. On je krao one nečke 300, one stare, koje imaju opet 250-300 konja, koje su za te šljake, za te napade i to. Ali on to ukrade za sekundu. Kaže on meni, joj, kako ću, a ja, mene srce boli, on moj Surčinac, a kako ću ja da njega pustim sad, da mu Boban je mater, razumeš, zato što nije spremio auto. A neće niko da ga vozi, ne da Boban niko da vozi, napravio neku grešku. Zašto? Pa Boban kupio novo auto, razumeš, pa ovaj ga provozao 2-3 puta, razumeš, auto možda ga baciš na otpad. Ja kažem, šta si uradio bre s autom? Kaže, čuti, samo tebi mogu da kažem. Kaže, on me maltretira, kaže, ajde ovo, ajde ono, ja ne znam šta da radim. Kaže, kako da ga lupim po džepu? Kaže, ja, ko mi da auto da vozim, ja ga polomim. Kako ga polomiš? Pa kaže, to je lako, samo malo rk, opa, i auto možda baciš. Kaže, moja jedna vožnja, kaže, pola sata, auto, novo auto možda baciš, on ga izlomi. Tako je dobar šofer. I kaže on meni, ajde, ja ga vodim, tako vozim, ali ja znam da ima puno auta i to. I on nađem jednom, on kaže, brate, evo ga, jedna mečka 300. Evo je ovde. Kaže, šta će ga ima tamo? Ja sačekam, ja gledam ovako na retrovizor malo dalje, ja vidim on frku palio i ode, ja kažem dobro, ode i ja, da mu pomogne malo. Pa moje, Bežanina, Zručina, moram da mu pomogne. Za Bobana. Bobana, da. I Boban, ovo da vam kažem, za ovu baš jednu da pomenemo, da ne pominjemo druge. Mogu da pomenem i ovu u Mehelenu, zato što sam ja tu platio, dobio sam 2,5 godine za nju, za njih u stvari. I Boban, sad šta je tu impresivno, drugi beže kad Murija dolazi, je li tako? Boban ne beže. Boban ima lavlje srce. Boban je lav. To se znalo njegov. A šta dobija time kad ne beže? A? Pa šta, sačeka policiju? Sačekajte minute da vam objasnim. Samo kako. Baš da čujem. Ispred policije... Oni rokaju sa onim čekićima, sa dugačkim, sa onim fiberima na dijamantskim onim. I oni udaraju i buše rupu ovako. A on stoji ovako preko puta, to je par metara, ovako i gleda. Ovi kažu Murija. Murija 150 metara dalje. Glavna policija u Antwerpenu. Da. I on, znaju ljudi gde je pozorište, gde je Murija. I oni svi lupaju, auto stoji tu. Niko ne mrda. Murija.
sirene, na sve strane. Antwerpen je mnogo zajeban grad, ima mnogo murje. Ovaj. I oni, Bohan kaže, pogleda ovaj uzo, kaže, ulazi. Onaj nije još uzo, još mora da pali još par puta. Ono, onaj blind oskače, ono, cepa, kida. Oni kaže, ba, a. Bohan stoji, ovo kola stižu na ugao. Zume, onaj probija posljednji put, vadi kamen, ulazi u kola. Boban ulazi u kola, a moj brat iz Surčina, on daje gas. To je neuhvatljivo. To je neuhvatljivo. A onda šta rade? Izleću ovako, na izlazak ima jedan ring, to je ring, a ovdje ima onaj kao oko Antwerpena put. I on se deli na dva dela, a u sredini su šimširi i nešto malo zelenila. I on se zaleti sa onom mečkom, ovako murija za njim, ali tu prolaziš kroz most i to ide malo u desno. I sad murija, pošto kasni, pogleda, nema nigde nikoga. A oni na 30 metara uleteli u šimši, pogasili svetlo i čekaju. I murija, otoše. I oni upale i polako, to su vukovi. Takvi panteri, oni su, ja mislim da su razbili celu Evropu. Ne smijem da vam pričam, neću da vam pričam o nekim delima. I ne treba, ne moramo baš sve da znamo. Ali oni su takve spektakle radili da je to neverovatno. Ako vam ne pomenim grad, mogu da vam ispričam još jednu malu anegdoticu kako vas interesuje. Jedna u njihovi šta. U gradu X. Da. E, u gradu X, da. Da. On je, to je bulevar, poznat svjetski bulevar i ušli su njih trojica. Pozdravljamo ovu dvojicu, živi i zdravi. Ovo je. I kad su ušli tu, šta se desilo, oni su lepo, žene su izvadile kutije, sve što ima dalje, oni su natrpali kutije, kad su teli napolje, vrata zatvorena. A gazda stoji napolju i čeka da oni izađu. I uvijek je čuo stupnicu leđa i sve što treba. I oni kad su počeli, a ovaj manji, taj manji, manji, on sedne, kaže, priča mi Boban, kaže, on sedne, kaže, i počeo da kuka, kaže, da se ubije. Ovaj mu kaže, malo jači taj, što je srčanko, kaže, nemoj, kaže, da se ubijaš, kaže, čekaj da vidim. Pogleda i vidi vrata da je staklo stavljeno sa druge strane. Sad ima ono, na koju stranu stavljeno staklo, tako. Ovdje je bilo samo stavljeno onaj neprobojno ono, tako je da ovaj je dobio utisak da to može da probije. Ako je staklo nezaštićeno ili da je zaštićeno, kad dobije jednu određenu vibraciju, možda se desi čuda. I ovaj se zaleti, a ima ga, Boga mi, zaleti se i kao avion, onako u horizontali, sa dve noge. Ono, ovaj kaže, šta se bacaš? On još jednom i treći put. Na sred bulevara je izletalo ono staklo 30 metara, 40. Koliko je dobio, ono je popuštalo i s trećeg puta on je nogama izbio. I sad šta će? Treba pokupiti ono sve. Ovaj kad je vidio, ovaj sad zaboravio za utavku, nego ide kupi ono sve što su ove devojke donele na ono. I tako su uradili nešto što je možda samo uradio onaj Steve i ovaj, kako se zove ovaj drugi. Ovi u Parizu, ovi u Francuskoj, mislim, takvi spektakli. Čuveni, da. I tako kažem, tako da moj Boban, on kad je, ja sam zbog jednog njihovog pokušaja dobio 2,5 godine. Znači, mene hapse sa 5 godina i dobijam posle suđenja, to je bilo i ono kad smo pričali o Goranu i ovome, dobijem 11,5 godina. A šta se desilo sa jednim momkom koji je iz tih krajeva, kažem, ne pominjem ove moje drage prijatelje iz Bosne i poštovanje i Bosancima, ima mnogo dobrih lopova, ima i Pink Pantera i sve, oni su vredni momci. Mada su mi zamerili puno zbog onog Salka Pašića, pa evo vam on tamo, čitajte malo da vidite, ima oni koji su bili s nama. A i meni zameraju da vas stalno prekidam, Mišo. A zamislite da vas ne prekidam. Ovo emisija bi trajala 7 dana. Pa jeste, ali ja se bojim moje demencije, jer ljudi u 75 godina već počnu da zaboravaju. Vi ste tu, samo me posetite. Ma vi se sjajno snalazite,
ali mi zamere u komentarima, nemoj da prekidaš Mišu, pa moram ljudi da ga prekine. No dobro, šta je ovo bilo posljednje što smo... Ne samo za Bobankan, kako je završio, da. I sad je bilo nekih nepravilnosti među njegovim ljudima i jedan je pogrešio od tih ljudi. Ja ga neću pomenuti, niti ću te ikada pomenuti. Napravio si onda bio grešku i to ti Boba nije mogao da oprosti i zbog toga je i umro. Da. Zato što 7 dana smo te tražili da te nađemo, da ti kažemo da si pogrešio i ja sam bio uhopšen za oni 5 godina u osustvu, a Boban je nastavio i nije mu srce to moglo da izdrži i tako da mu je prepuklo srce i sad neka mu je laka crna zemlja. Ne. Ali jedan od najjačih momaka. Ako ste onda i to sve ispričali. Ne. Mišo, hvala. Naravno da je ovo samo deo razgovora, jer razgovora sa Mišom Bjelivukom razgovori nemaju kraja. Mišo, hvala još jednom, ovo će se nastaviti. Ostanite uz kanal Fighter.